Dobro večer. Moje ime je Igman Čavušević, a ovo je vaš dolazak na prvu stanicu. Pa da nastavimo. Evo, upravo smo došli sa futbala. Taman, oko 11 sati, fino vrijeme za snimanje. Nikad sebe nisam vidio kao nekog novinara, nekog ko možda priča ovako kao. Nikad. Ali, pala mi ideja prije par mjeseci i rekao što da ne probam. I svaki dan mi je bilo sve više i više zanimljivije. Tako da, nešto smo kao ovdje osmislili, pa probat ćemo, vidit ćemo gdje to vodi. Kakva mi je zamisao, šta sam ja to skontao? Pitaju me i na fudbalu, pitaju me i na poslu, i drugari preko telefona. Ništa 100% odričam. A ja tako i volim, obično da radim stvari. Ti ideš, kreneš, vidiš kuda to vodi, da li vodi dobro, da li vodi loše. Napraviš dodatnu odluku i ideš dalje. Ja čvrsto mislim da svi ljudi oko mene koje manje ili više poznajem imaju dosta toga da kažu. Govore na neke načine da se ne izraža na sebe. Ali vrlo, vrlo tajanstveno, recimo. U uskom krugu ljudi. Ja mislim da ne potrebno. Šta mi je briga? Apsolutno mislim da nema potrebe u uskom krugu neke stvari pričati. Neke takve stvari, pardon. I mislim da ako ova moja zamisao uspije, da će prvenstveno biti zabavno i za nas koji smo ovdje i za ljude koji gledaju to preko YouTube-a ili koje god druge platforme. A mislim da će biti od pomoći i mom sagovorniku. Ja čvrsto mislim da taj razgovor, opušteni razgovor, da se pokušaju zaboraviti kamere koliko god je to moguće. Meni je teško, a mog zemljska će tu biti. Koliko god si mi. Šta sam stavio na pošto? Da se kroz tu zabavu upozna i ta šira slika tog karaktera, te ličnosti, to, a ja opet ponavljam, čvrsto mislim da toliko interesantnih likova živi u našem okruženju, a da mi to ili primamo zdravo za gotovo, ili samo eto onako, to je život, idemo dalje. A što da ne zapišemo? Što, eto, video zapis, eto, ovakav zapis. Moj otac, neki znaju, piše te neke priče i ljudi dosta to vole. Ja nisam ranije čitao. No. Kad se trebalo čitati. A onda sam i kroz neke zanimljive knjige i kroz te njegove priče sve više i više bio zainteresovan za te male priče. I da kad čitaš o tim likovima i iz tih njegovih priča ili bilo čijih, ti se oduševiš karakteru A, karakteru B, karakteru C, sasvim različitim karakterima. I toliko ih u glavi ti iscrtaš i what? Ma dušu im daš, bukvalno.
A mi to sve imamo. Svako od nas ima to nešto u sebi što je lično njegovo ili njeno i specifično. Vrlo specifično, a što to ne podijelo, što to sebično čuvati u sebi? Sjedimo tu, pričamo. Pričamo o svemu. Prvenstveno mi je želja da pričam o dolasku u Australiju i životu u Australiji. O onim prvim danima, mjesecima, kako smo se snalazili. A tu je priča 50.000 različitih. I onda gdje smo sa ko je šta uradio, ko šta nije uradio, zašto jeste, zašto nije, koliko je uživo u tome, koliko nije uživo, ko je šta naučio. Bilo kakva priča, samo pričamo opušteno, zezamo se i upoznajemo se kroz to zezamo. To mi je želja, to mi je stvarno želja. A možemo pričamo i o sportu. Ima par kandidata za sport, sami dižu ruke već. Kulturi, naravno, istoriji, politici čak, ako treba, mada je touchy subject. Ali možemo, bilo čo. Ja iskreno mislim da svako ko bude sjedio za ovom drugom stolicom, ili fotelja, šta bilo. Da je specifičan i da je moja želja da kroz ovu zabavu i kroz ovaj trening istreniram i sebe da bolje razgovaram sa ljudima, da dublje ulazim u sam razgovor. Jer ja nekad kad pričam, meni mnogo misle mi prolazi kroz glavu dok pričam sa čovjekom ili sa ženom. Deseti dio podijelim sa čovjekom. Ne stigne. Dok se to procesuje ovom mozgom, dok to izađe dok se to iskrčka. Neka bude kasno, neka bude... Kao, gdje ću sad da se vratim na tu temu, a mi je otišli već na 16. Tako da mi je želja i da sebe istreviram to. Sve je do sagovornika. Tako da, vidit ćemo kuda ide, kako ide. Najbitnija stvar svega ovoga je zabava. Dobra zabava i fino upoznavanje. Wow! Pa vidit ćemo koja nam je sljedeća stanica. Imamo strašnog gosta za prvi podcast. Ovo sad što radim je samo da bih dočarao tu sliku koja je moja zamisao bila. Zbog svih pitanja i poziva koje sam dobio. Šta je to? Šta je stanica ponovo? Da li je isto što je bilo na Facebooku ili je nešto novo? Novo jeste, pa vidit ćemo šta. Ovo sad što sam ja nešto skarabuđio, to je samo eto vama da pojasnim o čemu se radi. A prvog gosta očekujem snimanje druga nedelja u junu, pa onda par dana dok ja to editujem sve i sredim i naštimam, pa ćemo staviti. Ali je fantastičan gost. Jedva čekam da pričam s njim. A on je i tekako sposoban da razgovara. On je profesionalac u ovim intervjuima, u razgovorima, u držanju, u predavanju. Ekspert. Tako da možda me pojede.
možda me pojede prvi put, ali imamo i drugog, imamo i trećeg, imamo i četvrtu gošću, već, tako reći, sakad, pa vidit ću. U svakom slučaju, lijepo se zabavite slušajući nas, recite nam šta bi voljeli, šta vam se nije svidjelo, sve nam recite dole u komentarima, napišite. Više bih volio da budete interaktivni na kanalu, nego meni na portal. Mene možete da pišete koliko hoćete i da me zovete kada hoćete. Ali budite tu malo aktivni, tako da i drugi vide vaša zapažanja i šta mislite kako treba. Biće mi drago. Hvala vam naprijed. A sad ću i pitam svog gosta ovog interesantnog. Koja je poenta ovog našeg putovanja? Prvenstveno zabava, Igor. Upoznavanje vas nebitnih sa nama bitnim. Kako smo postali bitni, šta volimo, šta ne volimo, kako se ponašamo. Dobro. A jel se vi bitni rodite tako ili vas od ozgo neko počestio? Ups. To nije bitno. A šta jeste bitno? Bitno je, brate, da razgovaramo, da pričamo kao ljudi. Da. Najbitnije je da pričamo kao ljudi. Da se ispričamo. U tih nekih pola sata, 45 minuta, šta kažemo, kažemo. O čemu ćemo još pričati? Pa pričat ćemo našem dolazku, doletu ovdje u ovu zemlju Kengura. Šta smo radili te prve dane, kakve poslove, kako smo i šta radili. Tako, pričat ćemo. Ali mogu ja kao voditelj da vas pitam šta ja želim? Pa tvoj posao jeste da pitaš. Valjda. A mi ćemo da ti odgovorimo na ono šta hoćemo i kako hoćemo. A možemo li da pričamo o životu prije vašeg dolaska u Australiju? Može, može. Što da ne. Sa zadovoljstvom ću ti pričati o svom rodnom mjestu i gdje sam odrastao, kako sam odrastao. Da je tebi vidjeti to bogatstvo. Imam i ja rodno mjesto. Povoljno da imaš, ali ja nikako da zapamtim ta mala mjesto. Vrašice, mali gradiće, šta li već, ko to još pamti? Zapamtit ćeš ti ovo veče koliko se ne čini. Prije nego što legam, moram da se zahvalim svom prijatelju Srđanu Stojanoviću, koji je prvi izašao u susret da pomogne ovaj projekat, nesebično pomogne ovaj projekat, i njegov produkt će biti ovdje ukrašavati ovaj naš astral. Tako da ćete vidjeti ga u svakom kadru, a uskoro za par nedelja trebao bi da dođe prvi kontingent ovog proizvoda za prodaju na našem tržištu, tako da se pripremite za ovu fantastičnu rakiju. Ja sam je probao i ja
koji inače ne volim rakije, a ovo je kruške. Lijepo klizi. Tako da, hvala Srle, hvala na podršci i vidimo i tebe jednom ovdje da podijelimo malo ovo preko mikrofona. Hvala. Nije baš. Družit ćemo se svakog drugog petka ili kao što bi naš narod rekao every second Friday. Ohrabrujemo sve vas da učestvujete, da zajedno putujemo od stanice do stanice. Se družimo. Znaš koga si trebao da doveš? Onog malog Radulovića. Taj majstor. Sad, prije evropskog prvenstva, sve će da ti kažem. Pazi, mislim, bitno je koliko sam bitan. Ali... nebitno je da li ćeš ti biti bitan da pričaš sam. U svakom slučaju. Ne. Ne, bitno je da mene upoznaš. To ti je bitno. I tebi, tvojim gledalcima, slušalcima, to. Znaš šta, ne znam da li si planirao, ali možda najbolje o politici da ne pričam. Ali ako ti hoćeš, ja mogu. Za sve znam. Sve. Ervojs. Ales. Ales. Bote, ovo je super. Ovo je super. Ja sam više za priču nego da ona cel kuće. Nema potreba. Ladno sam sve ovo snimio, a da nisam pritisnao recording dokumente na mikseti. Znate šta, ne pada mi na pamet ponovo da pričam o sve. Možda će audio u ovom prvom podcastu biti malo loši. I čuti se ovako telefon kad dođe e-mail. Ali radimo, vježbamo se, treniramo. Održavamo kondiciju. Tako da svaki narednik bit će bolji. Nadamo se, inšallah. Ljudi, sve najbolje i živjamo. Pozdrav. Reci.